Ćao, vi pratite još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče o poznatima. Ne znam da li bi smeli tako nešto napišu za nekog drugog pevača popularnog. Mislim, sramno. Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me. Nedaleko od grada, pored reke u prirodi, našli smo se sa pevačicom Dragicom Radosavljević-Cakanom, koja je snimala spot za čuvenu pesmu Srpkinja je mene majka rodila. Sa njom smo pričali o njenoj karijeri, braku i suprugu, a ona je prokomentarisala i pevačicu Dua Lipu i spornu situaciju koja je nastala sa njom. Mili Bože, znaš li šta je pravi rad? Draganu Radosavljević-Cakanu sreli smo na snimanju njenog spota za već dobro poznatu pesmu Srpkinja je mene majka rodila, a pevačica nam je rekla da je ona veliki patriota. Pa ja mislim da je to za svakog Srbina bitno, da je patriota, da voli svoju zemlju, da voli sve što je srpsko. A i onda da voli sve ostalo. Upravo kao u ovoj pesmi što se kaže sve da volim, ona me učila. Kada smo radili intervju sa Cakanom, tada je bila aktuelna tema oko svetske pevačice Dua Lipe i aktuelnog pitanja Kosova. A evo kako je sve to prokomentarisala pevačica. Svetska zvezda koja sebi dozvoljava takvu neku šizofreniju, menjanja granica, dobro, super, nek pokuša, nek ona dođe, nek nacrta granice, pa ćemo da se dogovorimo. Mnogima je zapala za oko Cakanina haljina koja na sebi ima nacrtanog belog anđela. Pa nije, to je za nekog bilo šok, uglavnom su stigle pohvale, ali sad ću da vam kažem što je šok je za neke bio otprilike kako može da obuče haljinu i koja ima belog anđela. Beli anđel je freska najpoznatija u našem narodu i nešto što svi volimo da vidimo kad neko ima i na zidu belog anđela. A naši ljudi vole da nose priveske sa raznoraznim ikonicama, priveske sa Svetim Petrom, priveske sa Svetim Savom, sa ovim, sa svim nekim našim svecima i svim tim nekim, simbolima, to sam htjela kažem, sa tim tatnim simbolima, ali smete im haljina. Haljina je božanstvena i haljina je dobila nagradu u Parizu, Bata Spasović je kreator ove haljine. Ja sam pored ove kupila i crnu sa belim anđelom. Evo, to je zaista predivna haljina. Za svoju koleginicu Lepu Lukić ima samo najlepše reči, a tvrdi da je ona mnogim pevačima pomogla. Uvek ona je mnogima dala vetar u leđa. To je jedno predivno stvorenje koje ja neću da pričam o njoj u srednjem rodu ili u ne znam kom licu. Lepa Lukić je predivna žena. Obožavam je i to je jedan, pre svega pevač na koga svako od nas treba da se ugleda, da bi toliko i opstao. A onda je Cakana nastavila i da je hvali. Recimo, Lepa Lukić je jedna fantastična žena koja ume tako da se šali i ona je bila zabavna na tim našim putovanjima beskrajno. Smejali smo se, mi smo se bukvalno gušenje bilo ko će do nje da sedne, da se s njom, da bude kraj nje, da bi se smejao. I pokojni Topalko je bio takav. Hoću kažem samo da Lepa Lukić je, sinonim za narodnu muziku uopšte na ovim prostorima. Za naše kamere ispričala šta se to desilo sa njenim suprugom Nebojšom i navodnoj saobraćajnoj nesreći u kojoj je ubio čoveka. To je stvarno nešto što je izazvalo buru u meni, prvo zbog novinara koji su iz neobjašnjivih razloga napisali neproverenu izjavu i to je strašno ružno. Drugo, ne znam da li bi smeli tako nešto napišu za nekog drugog pevača popularnijeg. Mislim, sramno. Ali opet, s druge strane, razumem i to, hteli su neku ekskluzivu, pa, mislim, moj muž nema veze sa javnim svetom, imam ja. Nisam ja ništa uradila, čak nije ni on, u krajnjoj liniji, jer bi se sve drugačije odvijalo da je tako.
Mnogo se pričalo i da je Cakana otišla pod nož, jer je mnogima nemoguće da je tako mladolika. Ja kad kažem nešto, ja kažem, aha, jeste, stavila sam pa sam izvadila, ali se zezam. I ja se inače strašno zezam, ali to moje zezanje i ta moja šaljiv ton i šaljive neke komentare, oni napišu, to ispadne mnogo smešno. Tako da se ja iznerviram što se uopšte tako ponašam, umjesto da kao budem nešto ozbiljna. Ali zašto bi bilo ozbiljna za takve neke stvari koje su meni smešne? Znači nisam, da li jesam, ja bih rekla da, pa na kraju vidite i sami, valjda bi bila, valjda bi bila, ono, ne znam šta bi bila, ali nisam, eto, nema veze, iako nemam ništa protiv, odmah da vam kažem, a rado bih uradila vrat. Za kraj nam je rekla da joj unučići daju pozitivnu energiju i da su oni njen lek. Držim do toga da se ne ugojim, mada sam i po prirodi tako, držim do toga da eto, budem vesela makar ako ništa drugo, ja se mnogo družim sa mojim unučićima koji su veliki i koji mi daju tu neku specifičnu energiju i duh i najbitnije u glavi kako se osjećate. Sa pevačom Amelom Ćemanom Ćemom našli smo se u jednom beogradskom restoranu, ali zbog ambijenta smo poželjeli da smo u nekoj lepoj evropskoj zemlji. Ona nam je pričala o tome šta radi noću kada ne može da spava, sa kim se druži i viđa, kao i da li ima neke planove za leto. Svakog dana more gluposti mi na pakosti, a i tebi sa mnom. Iako svi kažu da su se samo žene opustile za vreme karantina i nabacile koji kilogram viška, to nije baš istina. Otvoreno o tom problemu pričao je i pevač Ćema. Pa, da kažem, ja uvek imam te momente, kako kaže Brenina pesma, jedna kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me. Tako da sad sam u modu kada, ajde, sad se jede, pa ćemo, ovako, leto nam je onako prošlo, leto nam je onako, nismo ga ni imali, ovu godinu nećemo računati gde je postojala, sledeće ćemo slaviti ove rođendane koje smo trebali ove, tako da ne računamo, svi ćemo ovu godinu da škartiramo. Pevač nam je otkrio da mu nedostaju klubovi i nastupi, a tvrdi da nema generacije koja ga ne voli. Pa vidi, ja imam tu sreću da me voli od 7 do 77 i što mi je nekako i drago. Nisam ja sad birao publiku, hoću da me vole ovi od ovoliko do ovoliko godina. Ne, mene stvarno vole od 7 do 77, zato što ja znam, ja se posvetim. Stvarno se posvetim svakom gostu, bio to klub ili bio rođendan ili šta god, ja se posvetim kao da je on najbitniji. Mislim, tako i treba, zato što je naš posao u stvari da mi uveseljavamo ljude, da zaborave na neke probleme, mislim, na te starije generacije, da zaborave na neke probleme u tim momentima, a što se tiče mlađe generacije, njih obožavam da zabavljam. Karijeru nije gradio na skandalima i to nikada ne podržava. Mislim da prava pesma uvek nađe put do slušalca. Tako da nisam neko ko se baš nešto utekne u skandali i to, mislim, to me ne zanima. Znaš kako razni tvoji kolege, nazovimo, pošto ne vređam uopšte tvoju branšu, ali kao i u mojoj branši, tako i tvoje ima svega i svačega. Pa kad kaže, hoćemo li to, ajde uradi ovo, ajde. Ja nisam taj tip koji će da radi, sad ćemo da uradimo ovo, da bi uradio, ne, ovo što nisam, ja sam osoba trenutka. U životu, u poslu, u intervju, gde god. Od svog muzičkog pravca ne odustaje i ne želi da se pokloni novim trendovima kako bi bio još više popularan. Kao što je najezda sad svih tih nekih ovog novog pravca, pa kažu, pa ti si protivnik toga. Ne. Ne stavljate mi reči u usta. Ja uopšte nisam protivnik ni Sinide, ni Džale, ni Bubet. Apsolutno ne. Nisam protivnik toga. Samo jednostavno nisam neko ko se pronalazi u toj muzici da bi to radio. Smatram da su oni vrhunski u tome što rade i da sam ja vrhunski u tome u tom pravcu koji ja radim i da to nikako ne treba mešati. Za nove koleginice koje su došli iz realitija i postale pevačice nema ružne reči i nema problem sa njima. I nemam problem sa tim što Kije Kockar peva. Zato što nije ona neko ko, daleko je ona od vrhunskog pevača, da se ne lažemo to. Ali je isto tako, postoji mnogo, mnogo afirmativnijih
pevača i pevačica od nje koji mnogo lošije pevaju od nje. Ona se, devojka, trudi. Ja sam jednom davno, možda i pre dve godine u jednom intervju ili godinu, nisam baš siguran ovo kako ide vreme, rekao da je ona, došli su njenih 5 minuta, ona je iskoristila tih 5 minuta i ona i dalje koristi tih 5 minuta i svaka čast, ja to poštujem. Ona, devojka, ima svoju publiku, ništa nemam protiv, samo imam protiv mešanja baba i žaba. To stvarno imam protiv toga. Devojka je mlada, ona je odlučila da se bavi pevanjem i fura to, ali mi je jako ružno kada vidim da konobar uzme da peva. Pritom, by the way, nema veze sa pevanjem. Ili uzme da bude voditelj. Ili... Otkrio nam je i da bi sa Darom Bubamarom vrlo rado snimio duet. Rajku obožavam, baš je obožavam, zato što je ona neko ko je uvek pozitivan, uvek energičan, i uvijek je spremna za dobro zezanje, tako da zašto da ne, prvo što je ona jedna ozbiljna estradna institucija, ona traje toliko niz godina, mislim, ona ima toliko hitova, ja ne znam da li sam toliko pesama snimio, tako da i u njenom slučaju ja nju podržavam šta god da uradi, čak i kada je izbacila greškom onoj story, njen čuveni i to, me kaže, brate, vidi, pa šta vidi, šta tu ima da se vidi, mislim, ajde, bogati, klik, klik. Bože moj, ja sam ma ajde bogati, samo je, mislim, greška je držati takve stvari u telefonu gde su društvene mreže, sve ostalo je Rajka ne drži takve stvari u telefon gde se koriste društvene mreže, neki poseban. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam. Pošto ima više slobodnog vremena nego inače, podelio je sa nama šta radi noću kada ne može da spava. Ne mogu da spavam noću, to inače ne mogu zbog posla kojim se pa da, i u zadnje vreme, ono, pošto se sve zatvara u 9 sati, ono, noću ja pozovem tako neke drugare, ne viđam se sa puno ljudi, samo taj određeni broj ljudi i zbog virusa i tako nekako mi u ovom momentu odgovara i onda šetam. Ceo Novi Beograd sam prepešačio ovih dana i svako večer to praktikujem negde oko pola 11, pa se nekad uđem u kuću i oko pola 3. I veruj mi da je to tako relaksirajuće i opuštajuće za mozak. Dođem, zaspim, ali mislim ne zaspim odmah, zaspim u 6-7. Jutro sam u pola 8. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u sredu, a vi gledajte Toxic TV i zapratite nas na našem YouTube kanalu.